Ti si pomenuo i nešto vezano za nekoliko dela za koje je Kristijan Golubović osuđen i za koje kažeš da možda i nije bio, ajde da kažemo, nije bio osuđen, a trebalo je da bude. O čemu se radi? Radi se o tome da je on mnogo dela pravili momci za njega, a on je kao i robijali za njega, a on priča da je on to pravio pucanje u narome Mažestiku, pucanje, to nije on pucao, zna se ko je pucao. Kad je imao u Batajnici gde je bilo u Pazovi reketiranje, on je reketirao moj bivši drug, mislim, bivši dan danas smo drugovi živio u inostranstvu, javlja mi se, je zbog njega odratio 5 godina. Reći ću i ko je. Nenad Nedeljković, zvani Neša Bosanac iz Valjeva. Gde mu je Neša? Gde mu je Šiško Crnac? Gde mu je taj Jimmy, momak što je gino za njega, taj Jimmy je gino za njega. Gde su mu? Da ne pričam što su mu to spominje neke trenerke, kampanje i tako dalje. Gde su mu sad ti ljudi što su mu slali trenerke pola sata pre nego što sam se uključio u emisiju, taj što mu je slao poslatu trenerku, što mu je slao pare u zatvoru piše i ženi nekoj Suzani je dao da mu daje, da su prosili za njega pare, zvao sve druge. Su mi rekli, ja lako, su mene lagali, ja lažem vas. Gde su mu sada? Niko neće da bi. On je slatkoreči. On je toliko slatkoreči da privuče klince. Da to nije normalno. I onda kad ih gurne u vatru, kad dođe nešto, klinci izginu, odu na robiju, on ništa. On ništa. On ne možda kao stari, kao kolovođa, ovo ono. A zašto deca robijaju zbog tebe? Momci. I svi ti momci koji su sada od njega, i oni će da nadrljaju. Samo je pitanje da, kad će da ih gurne negdje u vatru. To je on. Nije on ništa ovako. On je vuk među ovcama. To sam i prošli put rekao, ali ovca među vukovima. Koga je namestio?